sam aseksualan prema svakom. Dobro je, bol. Izvolite, hvala. Ko te pita da li si... Dobro ti je vidjeti. Seksualan ili nisi? Pitanje za Zoricu. Šta misliš gdje Anabela greši i gdje su Anabelne greške u ovoj cijeloj situaciji? Dobro, Mića, dobro je s tim gledalcima. Ja sam već čula da si to prenao Anabeli. Što smo ti i ja pričali ovdje, Gučegović, ja smo bili neki dan... Za ovo ovdje, za stolom što smo pričali, Anabela je pitala. Da. Šta je Anabela? Anabela je pitala šta je bilo za ovo za... Pa da, rekao sam joj, da, šta je? Pa da. Si joj rekao, pa što da pitaš kad znaš? Priča tu, mi smo se tu derali ko... Nismo se mi ni raspadali. Ja sam vištao tu galaniju, čuo se u Šimanu. Pa što to sad... Ja nisam čula zašto. To što ti vičeš... Ne da ona kaže da je rekao što je rekao, nemam pojma. To što vičeš, to je tvoj problem, rekao si... Što si ljutiš da sam boje pire? Ne ljutim se, nego... Kaže, gdje pogriješno, nemoj sa mnom tu igriti. Ali, Zorica, ako pričamo tu, ispomin, najveća pička da sad čutim i kao... Pa što pita, to govoriš. Ja pričala na masu. Pa što onda smatraš da igriti? Kamere sam bili upričali. Što onda smatraš, bravo, što onda smatraš da igriti? Naime, gdje pogrešila, ja ne znam gdje pogrešila Anabela. Ja sam isključivo je došao do teme jedne gdje smo Miće i ja imali različita mišljenja. Ja smatram, to sam danas pričala i sa Lunom, prvi put otvoreno da pričamo o svemu, tako se pogodilo. Tišina dole, molim vas. Gdje ona pogrešila najbolje zna. Ja sam samo rekla da ja lično, moje mišljenje, uz rečenicu da ona žena ima pravo, meni nije bilo, na primjer, logično, ali danas kada mi je Luna rekla i potvrdila, dotakli smo svi te teme, sa njih koliko, 16, 17 godina? 17. 17, da. Kraj trećeg. Da ona nije htjela da ostavi svoje društvo, svoj grad, da jednostavno nije to prijalo. Da takve mogućnosti čak nije ni postojala, ni bilo da bi ona otišla u Sarajevo kada je Anabela otišla sa svojim mužem. Meni nema... Morala sredi čerku. Dobro, to se sve zna, Anabela, rekla si, nego... Da sam ostavljala bi sve, da sam ne rekla da si ti ostavila. Ja ne znam koji je vama kurac, ja šta god kažem, vi mislite da ja mislim loša, svi redom. Znači, ja sam rekao, imala svoj stav. Imala sam svoj stav da ja to ne bi uradila. Ti, Anabela i svako drugi, i svaka žena na svetu ili otac... Tišina, da ćemo Zorice, volim vas. ...da rade sa svojom decom šta god hoće. Ja kažem, ja to nikada ne bi uradila, ni za šta na svetu. Ne misleći da si ti mislila loše svom detetu, nego je meni, s moje tačke gledišta, iz mog ugla, sa 16, 17, 18 godina maloletna deca koja ne mogu ostati bez oba roditelja, s obzirom na tvoj muž. Pa je bio joj tata na 3 minute od nje. Pa ti si rekla da je on bio u nekom stanju. Pa dobro, što moram ja da budem ceo život tako, eto. On je preuzeo brigu, on je rekao da je preuzeo. Pa ti znaš to, Anabela, najbolje. Šta je strašno što sam rekla da ja to ne bi, a ti si to uradila bez da sam osudila. Aman, to što pričaš iza leđa, ne pričaš meni. To nije iza leđa, nego je spontano tema došla ovde za ovim trosedom. Pričali smo, pa sam pitala Miću, jer ti kad si putovao po svetu, je ostala Snežana, znači jedan roditelj je potreban, dete ne treba da bude sreća da je bila tamo gde je bila, da ne bude u nekoj desetoj kući ili ne znam, sva je sreća gde je bila. Jo, ispade sad, ajde to, ja sam bila u svom stanu. A to vi ne želite da shvatite, ja nisam osudila. Ja sam bila u svom stanu. Ja sam bio dve stanice udaljene od nje i ja sam vodio drugu. Ona nije bila tamo gdje je bila 24 sata, znači ona se družila sa devojkom i ta devojka je vrlo često dolazila kod Lune da spava, tako da... Nije to baš tako, zato što mi ćutimo, ne znači da se sve dešavalo kako ste vi čuli. Ne. Rekla sama, otišla sam za Sarajevo sa svojim mužem, povela drugu čerku, Luna je ostala, odlučila sama da ostane u Beogradu. Tako je. Meni dete sa 17 godina, 16, ne može da odluči. Nije 16, 17. Vrlo je bitno. Bitno je, pa i to je malo. Zato što deca sa 13 godina odlaze u drugi, ja sam 13 godina otišao u drugi grad na školovanje. Pa vidi,
Ja sam sa 17 rodila. Pa eto, na primer. Pa na primer, pa ništa loše nisam rekla. Pa nije ništa nenormalno, sve je normalno. Kažem, kad je moje dete u pitanju, ja to ne bi radila. Ne znam ja kako je gospodin Pržulj shvatio, pa prenevši tebi kako si ti shvatila. Ništa mi nije preneo, mi je samo da ste imali razpravu, to je to. Ja samo ne znam da li ja imam pravo na svoje mišljenje ili ne. Imaš, kako nemaš. Ja samo želim da ti govorim. Besna sam rekla da si ti loša majka, da ti nisi trebala to da uradiš, da si ti pogrešila. Kritika ni jedne sekunde nije bila upućena na to. Ali to nije bila glavna ni osnovna tema, ni ti tebi priča iza leđa. Pošto je sedao ovde još, Bore je tu sedao isto. Pričali smo, a zaspo si posle, ovde si zaspo, prijatelj. Nisam čuo ništa što ti pričali. Pa stavu, sad se ti pravdaš, nisi čuo. Ma ne, ja bih rekao, ne znam, stvarno sam zaspo. Pa ne moraš da kažeš, znači nismo bih rekao, stvarno ne znam. Ništa nije rečeno ružno šta mi. Ja ni ne znam šta je, bre, majka mi se. Stavno se razgovo. Ja samo pitan šta misli gdje povijek. Ja ne znam šta je loše što si ti rekla da svoje dijete ne bi ostavila sa 17 godina. To nije ništa loše, to je ti ne bi uradila, neko je uradio šta. Ja ne znam, nego vidim malo neku tenzicu prisutnu u tome, šta god ja kažem. Ali ovo nema veze. To je sad. Nek svaki kogo što hoće, vidim ja da se danima neka kocka ubaci, ja imam sa, ako imam nešto sa Rabelom, ja ću ne od strane tebe, nego generalno. Mene zove se, molim, ja si to odpišao, otvoreo da čuju svi. Ogradi se ne od strane tebe, nego generalno. E, ne znam to, ne znam. Ja, kad imam ženi nešto, reći ću. To, zaista ne znam to. I pričam se, ovo mi nemam ja tu što da krijem, imam svoje mišljenje. Hrvi, stvarno mi je ljudi, žena mi ne smeta, niti imam bilo šta pati. Naprotiv, žao mi cele priče ove, kad slušam, nije mi dobro, generalno, za svo troje, a kamoli da... Sa nekim stvarima se ne slažemo, ali to je moje pravo. E...